Skuvao sam cveklu sa sve ljusku, oprao se me naravno i sad tu vodu mogu da popijem. Evo je voda od cvekle, zašto bi je bacio? Samo ću da je oplemenim. Oplemenit ću je limonovim sokom, evo ga. Limun, malo meda, znamo ko je dobar med, onaj što ima nit, evo nit, pogađam, ne prasipam, to. Evo jedan lagani sokić za svaki dan. Mislim, nema bacanje, kuvaš nešto, ne bacaš, razmišljaš, uključiš mozak. Imam jednog drugara, on kaže, dobro je da se izbička mozak, znači vežaš mozak i dobiješ sok. Dakle, fali ti gvojze, skuvao si cveklu, vodotopivi vitamini, limunov sok, med. Malo nane, čisto da ima dva momenta. Dve boje i to si piješ i ništa ne razmišljaš, imaš gvožđe, imaš snagu. Ovo nije tako loše.